puste. E, welcome to stream, sir. Good game, sir. Matare vozi dalje. Pa da, čak i fide majstori koriste. Pa svi koriste mašinu, brate. Veruj mi da svi koriste mašinu. Prijatelju, uđi u zmaja. Evo, prijatelju, uđi u zmaja, brate. Sicilijanska obrana, varijanta zmaja. Igrano mnogo puta, analizirano također mnogo puta. Sve možete pogledati na mom YouTube kanalu DT Chess. Kako trebate da igrate ovu poziciju, ovu poziciju i tako dalje, i tako dalje. Čekaj, šta je radi ovaj, brate? Šta radiš ti, prijatelju? Čekaj, kako beše ide ova, ide dama F3. Kolegi, da, uhvaćen na chess komu, pa dajte. Da si nebitan personal, pa evo, vodit ću ga na more, jete. Nemoj da misliš da neću. Pojedem tu i kad pojedeš, prepakujem se nazad, jete. Čekaj, pojedem tu jednom i vratim se pred imam G5. S ozinom napad. Da si to listo pola, jete. Pa svi živi koriste, jete. Naravno ću da ga vodim na more, jete. Vidi top C3, jete. Vidi što radi zemljak top C3, sunce ti poljebim, jete. Prijatelju, čemu se ti ovdje nadaš, prijatelju? Prijatelju, čemu se ti ovdje nadaš? Visiš na F6. Kako ti držiš, prijatelju, na F6? To me samo zanimajte. Svaki video na YouTube-u sam pogled naučio, hvala ti puno. Nema na čemu, uvek! Pojedem tu i G4, batiš odmah. Dvojni udar, visiš ko luster. Svaki video na YouTube-u sam pogledao. Druže, imam 1300 klipova, si siguran da si sve odgledao? Daj to da račistimo, sunce ti poljubim. Da li si siguran da si svaki moj klip odgledao? Znači, preti LB6. Preti zemljak LB6. Čekaj, stajme se pomerim. Imam 1300, druže, klipova na YouTube-u. Da li si sigurno, prijatelj moj, svaki klip odgledao? Da li si, prijatelj moj, svaki klip odgledao? Šta je ovo, brate, mili? Ovo mi ne da dišem. I ovo još jedan enginara, brate. Još jedan enginara da mi ne da dišem, brate. Gde nalazite te poteze? Sunce li vam potesko poljubim, jete? Nisi svaki, a? Pa trebalo bi, prijatelj moj, svaki video da pogledaš. Trebalo bi, prijatelj moj, svaki je. Dobro, hvala ti puno, jete. Trebalo bi sve da pogledaš, da vidiš ideje, planove, motive, kokanje kokica pre podne, kokanje kokica ujutru, kokanje kokica uveče, pretim dame F7 i tako dalje, jete. Šta je ovo, brate? Ovi se mene ne boji. Prijatelju, ti bi trebalo mene da se bojiš, jete. I siđem do reki i dama je 5! Dama je 5, dama ka 6. Dobro, imam dame F6 mat. Ajde, baci to kantu. Kante, kante, kante!